Turistička inspekcija za period poslednji kvartal 2020. godine. U periodu prioritetno inspektor vršio redovan nadzor ugostiteljskih objekata, redovni zajednički kontrole sa proverom poštovanja antipandemijskih mera u ugostiteljskim objektima za ishranu i piće i smeštaj, potvrđujući nadzor pod zahtevu stranke, vanredni nadzor po zahtevima za intervenciju, kontrole izvršenja, nalaganja po zapisniku iz redovnih kontrola. U izveštajnom periodu izvršeno je ukupno 41 kontrola, utvrđeno je 18 nepravilnosti i jedno potvrđujuće rešenje o zakonitosti poslovanja zahteva stranke. U izveštajnom periodu je bilo i preventivnog delovanja u smislu davanja saveta strankama koje su se obraćale oko uslova za ugostiteljske objekte za hranu, piće i smeštaj. U izveštajnom periodu u oktobru i u toku novogodišnjih praznika, u zajedničkim kontrolama sa drugim inspekcijama, a prvenstveno sa sanitarnom inspekcijom, izvršen je obilazak ugostiteljskih objekata i utvrđeno je da su isti poštovali antipandemijske mere.